no olovku da nacrtam ploku. Daj mi žutu boju da obojim proju, pa ću njome zatim sunce da pozlati. I plava mi treba za komadić neba, ona će da doda vodu radi broda, a i posle plave, zelenu zbog trave, a je skoro 300 na drvetu lista, sada crvenu novu zbog crepa na krovu i zbog jednog lica i zbog lubenica. Daj mi boju belu zbog cveta za pčelu, a i posle njega za dve grude snega. Daj mi boju crnu da nacrtam srnu, da obojim mačku, da udarim tatku. Ćao!